Samo smo hteli da vas pitamo ko to neće sandalice. Gde ste vi videli da Niki neće sandalice? Ode. Nikolaj! Zaboravio si majku! Dnevno da se provrtiš ima jedna gumena. Sam glasna? Ako. Bravo! Bravo, ljubavi! Kaj je pupata? Pupa! Dojde ti kaj mama? Kaj je mama? Ćao dragi moji, long time no see. Ja sam bila kod frizera sad, kod gospodina Zokija. Da se radim svoju kosu, Niki je došla, dosta stvari vam nisam ispričala, nemam kada se snimam, to mi je sad pakao da što je Niki tu, mislim u odnosu na snimanje. Niki je došla, super se provodim, oni trenutno u igraonici dok se mama frizira i večeras imam otvaranje nove ordinacije moje prijateljice. Kaži ćao. Gde je Niki? Gde je najbolja beba na svetu? Dođi, ajde zagrli mamu. Dođi, ljubi mamu. Pa ćao dragi moji, pre svega dobar dan. Danas ćemo, što se kaže, malo pričati na neke teme za promenu, pošto do sada smo gledali moje dane, noći i tako dalje. Mislim da je vreme da malo popričamo, jel te? Pre svega bih vas obavestila da je Niki došao, da se super provodimo, da nam je jako lepo. Istina. Juče sam tetovirala novu tetovažu, u pitanju je reč pobeda. Van toga bila sam kod frizera, Sofka nam je došla i otišli smo na otvaranje kod moja drugarice Aleksandre i Meral. Otvorile su novu ordinaciju, to možete sve da ispratite na mom Instagramu, Haljina je Azalea MK. Van toga ništa, mislim da je vreme da vam odgovorim na neka vaša pitanja. Probrali smo najlepša pitanja i neka najsimpatičnija i nešto što mi eto nije problem da odgovorim. Raskid sa Danilom. Sada je već jasno svima koji te prate da ste stavili tačku na vezu. Da li si ti emotivno zauzeta sada? Da, stavili smo tačku na naš odnos davno. Što se mene tiče još prošle godine na proleće, ali eto, dali smo neku zadnju šansu. Zimu smo počeli da kapiramo da to više nije to i razišli smo se u februaru, martu u potpunosti. Da li sam emotivno zauzeta? Jesam. Zaljubljena sam, tačnije na 7. nebu i tako. Spekuliše se o novom dečku, da li su te špekulacije šta god, istinite, ako da, koje je u pitanju? Što se tiče identiteta momka, neću ga otkrivati, želim prvi put u životu da zadržim nešto za sebe. Nadam se da ćete mi to dozvoliti, da me nećete proganjati previše, jer stvarno bih voljela da sačuvam neki odnos za sebe, da ne mora sve da se bazira na tračarenje, komentarisanje i ostalo. Svaki put kad sam imala momka javno, imala sam samo problem, ništa drugo. Od toga da mu se opseda porodica, da opsedate i njega, mene i sve ostale ljude koji nemaju veze sa realitijom, niti se razumeju u te vaše idiotske, kako se kaže to, u to vaše idiotsko ponašanje i onda ljudima je to prosto stres i želim da sačuvam i ovaj odnos i ovog momka i njegovu porodicu od svega što vi gadovi inače radite. Da li svoj privatan život držiš podalje od očiju javnosti zbog Nikolaja? Ne zbog Nikolaja, generalno ga držim dalje od očiju javnosti zato što mislim da nema potrebe da svi znaju gde idem, šta radim, kako provodim vreme i ostalo. Trudim se da neke stvari koje su bezazlene i okej i koje su po meni okej da ljudi znaju da podelim, ostatak ne delim zato što mislim da za to nema potrebe. Ne mislim da je to pogrešna odluka, ali nekako mislim da sam previše odrasla da bi glumila influencerku, niti sam influencerka, niti sam ikad bila, niti mi je to posao, svoj posao imam, tako da
To je u suštini to. Nikola je sada uskoro puni 2 godine. Koliko možeš da kažeš da Danilo pomaže u njegovom odgoju, budući da niste zajedno? A i do skoro si govorila da je njegova porodica pomagala, da li je i dalje tako? Sad ne znam da ćete me čuti zbog vetra, Da li se strpim sekund? Ajde, strpim se. Sam zaboravila pitanje. Nikola je za par dana, tačnije za 2 nedelje, puni 2 godine. Mnogo se radujemo za njegov rođendan, baš sam se lepo organizovala kao i svaki put. Sve proslave. Što se tiče Danila i njegovog pomaganja, ne znam stvarno, jer ja sa Danilom niti živim, niti provodim vreme, niti se čujem. Tako da nadam se da učestvuje koliko može i koliko mu zrelost to dozvoljava u Nikolajevom životu. Međutim, mi smo se generalno, jedan od razloga je bio taj zato što mi ne mislim da je dovoljno dorasta ulozi oca, jedan od razloga za naš raskid, tako da nadam se da će se to menjati kako Nikolaj odrasta. Što se tiče Danilove porodice, ja imam samo reči hvale i za moju bivšu svekru, i za moju bivšeg svekra, i za baku, i za tetku, i za cijelu porodicu. Mnogo ih sve volim i neizmerno poštujem i njihova podrška je stvarno nešto što mi mnogo znači, generalno i oko pomaganja, oko Nikija, i finansijski, i za čuvanje, i saveti, i sve ostalo, tako da Nikola ima 18 tata, ajde tako ću da kažem, u tom nekom maniru. Mnogi komentarišu Instagram storije Danila, da li dobiješ od njega još uvek poruke i kako izgleda sada vaša komunikacija i generalno odnos? Pa to što se tiče njegovog načina na koji živi i funkcioniše, on misli da je to nekome zanimljivo. Ako je našao ljude i publiku koji se oduševljavaju na te stvari, meni je stvarno drago. Ja nemam takvu publiku, niti poznajem ljude kojima su te stvari zanimljive, tako da razumem čemu komentari. Šta je bilo sledeće? Ne dobijam poruke, ne čujemo se. Ja sam pokušala da ostanem u super odnosima sa njim, međutim to je nemoguće. Čovjek me blokirao svuda i to je to. Ako on misli da je to zrelo i normalno za 2 osobe koje imaju dete da budu na blok listi i te neke stvari, da se slika polugo i priča o tim nekim gadnim stvarima, neka radi to. Ja stvarno pokušala sam od njega da napravim čoveka za 3 godine, nisam uspela, predala sam ga i to je to. Ne mislim da treba da me se tiče njegov mind state i ne treba da me se tiče bilo šta što se tiče njega, ne zanima me. Meni je važno da je moje dete živo, zdravo, pravo, da mu ništa ne fali i to je to. Da li će mu faliti oca, to je opet do Danila, a i do mog sledećeg partnera i mog izbora sledećeg partnera. Znači on očinsku figuru mora da ima u životu, ima trenutno čikanovicu, ali naravno potrebna je čvrsta ruka pored njega svakog dana. Ja se nadam da će do toga doći jednog trenutku u mom životu. Mislim, i da ne dođe, tu sam ja, koja imam i mušku i žensku ruku u zavisnosti od potreba i situacija. U poslovnom aspektu si napredovala mnogo. Da li si zadovoljna životom u Makedoniji? Da, pre svega sam prezadovoljna svojim poslom, prezadovoljna sam poverenjem koje mi je dato, jako sam srećna i ispunjena u poslovnom planu, mnogo, stvarno mnogo. Što se tiče života u Makedoniji, stvarno neprikosnoven u odnosu na Beograd, gde stalno negde žurite, stalno negde jurite i te neke stvari, dok ovde je nekako mnogo laganiji život i prijatniji, ima mnogo više zelenila i parkova i svega ostalog. 2 pune godine si majka, kako se snalaziš u ovoj ulozi, sad bez Danila, i da li ti novi partner pomaže sa detetom? Što se tiče partnera, mislim da je prerano da bi ja njega konkretno uključila u život mog deteta, ali naravno da mu je stalo, kao što bi svakom normalnom živom biću bilo, naravno da pita, da brine i te neke stvari, da li mu je nešto potrebno i tako dalje. A što se tiče toga kako se ja snalazim u ovoj ulozi, snalazim se odlično. Ne biste mi verovali da sam ja juče stigla i da se istetoviram, i da se isfeniram, i da skuvam ručak, i da očistim kuću, i da odem na otvaranje, i da provedem ceo dan sa Nikijem, i da ga uspavam, i da ga okupam, i da ga sredim, tako da stvarno postižem sve. Opet, pitanje je volje. Ukoliko nešto želite u svom životu, ja svoje dete volim najviše na svetu, u isto vreme želim i da budem i majka, i radnik, i da izađem, i da se provedem, tako da mislim da mi super ide i nadam se da ću sve više da hendlujem život ovako. Ja sam mislila da će mi mnogo biti teže kad ostanem sama, toga sam se najviše plašila, kako ću, šta ću, međutim, stvarno je par excellence sve. Da li planiraš još dece? Naravno, voljela bi da imam sigurno 5 dece i da sve budu muška deca, ali o to potom, zato treba da nađete pre svega oca i ispravnog muškarca. Ne kažem da moj nije, nego eto na početku smo nekom, pa ne bih dublje ulazila u tu temu. Šta je za tebe idealan muškarac u 3 reči? Trenutno samo da se izborim sa nekim
Monster, evo me. Idemo muškarac u 3 reči. Pažljiv, nežan i hrabar. Izgledaš nikada brutalnije. Bože, hvala ti ja. Vidi se da si srećna i ispunjena, komentari se samo nižu. A mnogo su pitanja kako si uspela da dovedeš svoj psihofizički izgled u red, u čemu je cak. Caka je u tome da otklonite toksične i loše ljude iz svog života i apsolutno će sve da vam krene na bolje. U momentu kada se fokusirate na sebe, kada počnete da volite sebe malo više, da brinete o sebi malo više, u tom trenutku Bog vam otvara sva vrata. Što se tiče fizičkog izgleda, naravno malo sam uložila. Što se tiče zuba, to znate Dr. Vetoni Limani. Što se tiče lica, Dalija Estetik centar, možete ih naći na Instagramu, tako da što se tiče glave, uložila sam, što se kaže, u estetiku. Što se tiče svega ostalog, mislim da je samo došlo u momentu kada sam stvarno osetila da postajem srećna, a to je stvarno period kad smo se razišli Danilo i ja, verujem da je i njemu tako. Tako da, eto, šta je tu je? Da, danas ćemo ići na bazen, to ćete gledati sledeće nedelje. Ljubim vas puno i pozdravljam, nadam se da sam odgovorila na sva pitanja, ukoliko imate još neka. Ne libite se, slobodno ostavite u komentaru ili na Instagramu, svaki nedelj odgovorim na vaše pitanja. Ljubim vas i pozdravljam.